Dobar dan ljudi, danas je nedelja, danas nećemo ništa učiti novo. Izašli smo malo na sunce da se zabavimo. I danas ćemo demonstrirati novu sportsku disciplinu koja se zove rošark. I morat ćemo piše u Međunarodnom olimpijskom komitetu da ovaj sport uvrsti u svoj redovni sport na olimpijskim igrama. Mi danas nismo poneli loptu za košarku, ali pokazat ćemo kako će to prilike da izgleda. Kad se igra 2 na 2 i 3 na 3, to je mnogo brzo, mnogo uzbudljivo. Pravila, radit ćemo na pravilima kako budemo improvizovali naš sport. Da, to će izgledati ovako nešto. Ako padne, nema veze. Oba. Sve može da se radi kao u košarci. Malo je teže s ovom loptom. Sad, naravno, u rošarci ima malo body checka, guranja. Malo više nego u običnoj košarci. Nema ubadanja prstom u oko, to je zabranjeno. Ali može da se gradi, da se ševa. Nema koraka, jel? Imam pravo da vam koš. Sad to mi nešto ne polaži za ruku. Zato što imam futbolsku loptu. A to nije ni bitno. Hopa, ovo je to u fintu. Malo sam preterao sa fintama, ali nema veze, može dobar ulaz da se napravi. Sad ćemo još jedan pick and roll. Dođi ovde! Au, šta se ovo danas dešava? Imamo pravo da damo koš, valjda. 0-0 posle 3 sata igre. 3 sata igre i dalje 0-0. Kuro šakci. Ne! Opet nema koša. Ali idemo sad. Sad smo odlučili da idemo noti. Pinta! Iza leđe! Evo! O, ne mogu da verujem! Ne mogu da verujem! Uđi više! Uđi u koš! Uđi u koš! O, pinta malo ovde. Malo ovde. Čuvaj se ovako. Graj se protivnika. Graj se ovako. Podrati jedan spin. Okret, ono mi je ovde. Evo, čuvajte ga. Čuvajte. Hup! Evo ti ga tvoj. Koš! Uđi više! Ne! Ubio stara! Malo je falilo. Ja bre, što me šališ u livadu? Uništit ću točkove čoveče. Lagi. I sad hopa! Odavde malo. Moram, moram malo. I! Uđi! A uđi više! Neće! Verite mi da ovo košarkaš kolapka. Uvijek da nam dali jedan koš. Sigurno. I ovo mora duđe. A mora duđe, dobre! E, ovo sam duđe. Dobro. Hvala vam, ljudi, molim vas. Like, subscribe, share. Crkosom.